bratine moje, drugi put za redom uvodim ovaj video, ali nije mi žao, šta se desilo? Prvi put kad sam sad uvodio video, govorio sam o tome kako ću danas da gradim vjetrenjaču i kao što vidite, znači tu je sav potreban materijal. Međutim, Roki, znači izlazim ja odavde iz kuće i kad bam vidim ovdje pored česta dva nova znaka, ja priđem malo bliže, znači ovako kad ono novi zadatak. Jest, braćo, moja novi zadatak od bratine misterioznog, znači obavezno sad svi odradite prvo 3 sekunde challenge, znači prije nego što i vidimo koji je zadatak. Znači imate svega 3 sekunde da lajkujete ovaj video, da lupite taj subscribe i da upalite to zvonce. Logično, ukoliko uspijete, dole u komentarima napišite hashtag jesam i postoji mogućnost da baš neko od vas dobije srce na komentar, nikad se ne zna. A odbrojavanje može da počne upravo sa... Neć. Znači vi odbrojite sami sebi, jel može, ali nemojte čitovat, buraz moj, ko bude čitovo, znači nije u redu. Uglavnom, ljudi moji, imam belaj, moj brate, u problemu sam velikom, znate, onu nagradu što sam dobio, znači, za prvi uspješno, znači, onaj obavljeni zadatak. E pa te nagrade, Roki, nema, znači, nestalo, buraz moj, svi oni tulovi su nestali, svi oni itemi, znači, ja ne mogu da vjerujem, ja ne znam šta je se desilo, buraz moj, misteriozni legenda, ukoliko gledaš ovaj video, dem samo objasni, zašto su mi nestali svi oni alati. Bilo bi fino kad bi mi objasnio, inače, evo, Garfielda, Jesse Garfielde, halo, Roki, i ja, šta bi bilo, da bi zadržao ime ovaj Garfield, kad bi ga ja ovako gurno ovamo, ajde Roki, ajde u vodu, znači, ko ne zna, ljudi moji, šta sve ova mačka može, pa vi, druže, ja onda ste svašta nešto propustili, i da, kao što vidite, znači, sad je Obsidija mačka, Garfield ponovo, ali bože moj, pišite mi dole u komentarima koja vam je mačka jača, da li lava ili Obsidija. E, ajmo mi dalje, Roki, znači, vrijeme je za drugi zadatak od bratine Misterio, znači, stvarno ispoštovu me lik, ali mi je žao zvezano za ove alate što ih nisam iskoristio, druže, ja da sam znao da će on meni nestati iz inventorija kad prespavam, pa Roki, ja bi iskopao sve dijamante ovog svijeta u Minecraftu. Ja bi malo sutra, Roki, ne vezi, inače, ljudi, zapratite me na Instagramu i lajkujte video koliko još uvijek niste. E, ajmo sad, jeste spremni vi da mi krenemo na drugi zadatak? Joj, toliko sam uzbuđen, znači, molim te, Bože, ajde, molim te, Bože, kad bilo nešto tako lagano, a kad bila brutalna nagrada. Ajde, vidimo, 3, 4, sad... Okej, tu je knjiga, znači zadatak broj 2 by misteriozni original, to je to, druže, 100% je misteriozni. Ma ajde da mi ovo pročitamo, znači Roki, ajde da pročitamo, kaže ovako, pozdrav Šone, ovdje misteriozni, dobro pozdrav i za tebe misteriozni, vrijeme za zadatak broj 2, može, ja sam uvijek dobro raspoložen, da li ste vi, bratine moje, ja vjerujem da jeste. Ajmo dalje, kaže, ovaj zadatak će da bude veoma jednostavan i sve što je potrebno jeste da se držiš pravila, pa tu Roki, pa ja to i volim, ali kakvi pravila, baka? Kakvi pravila? Ajmo dalje. Otiđi do sljedećih koordinata. Minus 2, 1, 5... Neću da kažem ovu, razumiješ, da ne bilo rimovanja u komentarima. I ljudi moji, činim se, po svemu sudeći, da su ovi koordinati meni jako, jako blizu. Znači, ja se trenutno nalazim na minus 2324, a ovdje je, sad ćemo da vidimo, minus 2150 i ne, razumiješ? Znači, nećeš one opet da kaže da ne bilo banovanja i rimovanja, kontaš da pričam, ajmo dalje. Dobro, znači, blizu je. Na ovom mjestu te čeka jedna građevina. Kakva rokiba građevina? Kakva građevina? Nemoj me sprdat, molim te. Znači, molim te, samo da bude, ma razumiješ, da bude jednostavno ko što si rekao, za koju vjerujem da nisi ranije imao prilike da je vidiš. I tvoj zadatak jeste da uništiš staklo oko čitave te, kao oko čitave građevine. Ne kontam, Roki, ne kontam, ba kako staklo? Ajmo dalje. Sigurno ti ništa nije jasno, nije. Pa vidiš da ti znaš da meni nije jasno. Šta? Ma razumiješ? Što mi odmah ne objasni? Kaže, ali sve ćeš vidjeti. Koliko god želio da pogledaš šta se nalazi u toj istoj građevini, pravilo jeste da ne smiješ. Ukoliko prekršiš to pravilo, uništit ću ti. Šta ćeš bolom uništiti? Ovaj čitav svijet. Ti odlučuješ, ljudi. Ljudi, braćo moja, naješ se. Znači, naješ se, jel se može ovo da vidi? Eto, udari rukom on mikrofon. Nemoj to, misteriozni buraz. Nemoj ba životati, nemoj materi. Dobro, ne veze. Znači, rekao je samo da se držimo pravila. Nakon što uništiš to staklo, vrati se na isto ovo mjesto i preuzmi svoju nagradu. Sretno. Ljudi moji,
Ljudi moji, sad kako mi ovo zaprite, razumiješ, ne bi mi sve jedno, znači stvarno, ozbiljno vam ja kažem. Ma stani da ja još jednom prođem kroz ovo sve na brzinu, znači, dobro. A few minutes later. Dobro, Roki, kako god ti kaže, znači, nema problema, buraz moj, a joj, pa nije u redu, misteriozni druže, nemoj mi prijet, Roki, znači, ti izdošao u moje preživljavanje, a ne ja u tvoje, alaj bože moj, hajde mi vidimo gdje su ove koordinacije. Znači moram ih sad zapisat, samo sekunda, minus 2, 1, 5, 5, pa znači ide, ja mislim 69, pa ide minus 2, 0, da li ide, ne znam sad tačno stan da vidimo, da li ide 2, 0 ili 3, 0, a 2, 0, dobro, 2, 0, ne, razumiješ. To je to, Roki, ovo ćemo ovako učet da napišemo što da ne, i vrijeme je sad da idemo na ove koordinate, jer sad gledajući po svemu sudi, znači ovamo se smanjuje x, razumiješ, dobro. Ali ne bi ja rekao da je u ovom pravcu, tam da vidimo ovamo, aha, u ovom se smanjuje x, dobro, da vidimo z gdje se smanjuje, da li se smanjuje u ovom se z ne smanjuje, ajmo u ovom se smanjuje, dobro. Od prilike ljudi, po svemu sudeći, ja bih trebao da idem u onom tamo pravcu i kao što vidite, znači to je to, Roki, to je to, znači ovamo treba da idem. E sad ne znam koliko ćete vi da vidite, znači ove koordinate zbog facecama, ali bože moj, vidit ću ja da to pomerim, šta je ono, Roki? Buraz moj, ba šta je ono? Šta je ono, Roki? Bola, vidi ovo, majke. Stani, pa to je to, u ovom je pravcu, znači. U ovom je pravcu gdje su ovi koordinate. A joj, Roki, sam se nadam da je nešto dobro. Nemoj me, molim te, zeza. Znači, sam se nadam da je nešto dobro. Stani, da isključim ovo. Aj pa, kad dođemo ovamo. Znači, ljudi moji, nemoguće. Ovamo ništa nije bilo ranije. A joj. A joj, vidi ovo, buraz. O, buraz, jeza neka kroz mene prođe, ozbiljno ti kažem, znači bez ikakve zezancije, buraz moj, šta se ovo dešava, stan da vidimo, pravilo, dobro, ne, još jednom sam morao da vidim šta i kako, Roki, znači još jednom, čekaj, pa to je ta građevna, ali nemoguće da ja nju nisam vidio, buraz. Poznate i sami da sam u ovom svijetu letio i avionom, vozuo se s motorima, s autima, ovim, onim, čak sam pravio i aerodrom, eno, u onom tamo pravcu, i nemoguće da nikada nisam vidio ovo čudo, ma nije ovo bilo, nije 100%, sam da vidim da li su, jao, evo stakla, ja mislim da je to, stani, ma ja šta je, to je to, Roki, znači to je to, buraz moj, kakva je ovo građevna, vidi ovdje zastava ovih, crvena kao neka zastavica, ovo ono, ljudi moji, odmah me podsjeti na duha, nemoj molim te da bude, ajoj, buraz moj, vidite očiju, pa jel znate čije su ovo oči? Pišite dole u komentarima ukoliko znate. Ljudi moji, nije mi svejedno, jer odmah, ja se odmah sjetim duha, bez obzira, znači, evo, misteriozni mi samo zadaje zadatke, razumiješ, i daje mi nagrade, ali buraz, mene sad živo interesuje šta se nalazi ovdje. Da li da ja probam, ali bojim se, mogu misteriozni gledat klipa, šta ću onda, buraz moj, da mi izbriše ovaj svijet, moram ga zadat, razumiješ, ne bilo drugi. Ali nećemo to, poslušat ćemo brata misterioznog, znači on je meni rekao, buraz, da ja samo uništim ovo staklo okolo, i kao što vidite ima dosta stakla, ali zaštićen je ovaj, kao, ne znam kako bi ovo nazvao, šta je ovo, buraz, niti je dvorac, niti je, ne znam, baš je onako jako čudna građevna koju sigurno, što on rekao, ranije nisam vidio. Pišite mi dole u komentarima da li ste vi ikada vidjeli ovakvu građevinu u Minecraftu, ljudi moji. Ne veze, Roki, znači ne veze, nećemo provjeriti šta se nalazi unutra, bez obzira, znam, braćo moje, da biste voljeli da saznate šta je tu, i ja bi, vjerujte mi, ali ne smijem. Kad ovaj video ne bi izbacio na YouTube-u, možda bi ja križom nekako i pogledao, ali ovako ne smijem, šta ako gleda Roki, pa šta ako gleda, ju neću, aj što, ne uništaju ovo staklo, znači uništaju, lagano moram ovdje pas bura, samo da ne upadnem u lavu, znači joj, sam se nadam da me nešto ili neko neće napasti iz nekog razloga. Ma to ne bi bilo dobro nikako, buraz moj, znači nikako ne bi bilo dobro, a ljudi, znači vi slušajte me ovako, lajkujte video dok ja ovo rušim, ukoliko slučajno niste, lupte subscribe i upalite to zvonce, sad je pravo vrijeme, jer vidite i sami kakve se sve stvari dešavaju. Ajoj, buraz moj, odjednom je i noć pala, znači kako sam došao ovdje ne valja, znači nešto ne valja, ko zna da li su slučajno možda i čuju neki zvukovi ili tako nešto. Ma iako se čuju, ja, buraz moj, ne nosim slušalce zbog ovih vrućina, braćo moja, ne mogu, znači vrućem kad stavim slušalce na glavu, vrućem i ovako, a kamo sa slušalcama, tako da nadam se da me razumijete. Joj, moj,
brate, nikad ovo sruši čudo, ja šta ima stakla, moj brate, ja sam mislio ovo će da ide brže, ja sam Boga mislio da će ovo da ide brže, ali ovo znači ne daj ti Bože nikom, ne daj ti Bože nikom, joj, kud nisam imao silk touch na ovom pikeksu ili na sjekerici, buraz moj, da iskoristim, ili kud nisam, kud sad nemam one alate, buraz, znači ja bi srušio ono sad pa sad, evo ga još malo, još samo malo pa sam gotov, ajde, ajde, joj, to je to, buraz, to je, joj ljudi moji, jedva čekam sad da vidim koja je nagrada, nadam se samo da me čeka u čestan, da ja provjerim još jednom, znači šta mi je ovdje rekao, brat, samo sekund, ovaj, čitav si, dobro, ti odlučuj, nakon što uništiš to staklo, vrat se na isto ovo mjesto i preuzmi svoju nagradu sretno, ajmo ljudi, ajmo da vidimo da li uopšte postoji ta nagrada, ili ću morati ipak da prespavam, znači nadam se da neću, toliko sam uzbuđen da ja vama objasnit ne mogu, ali živo me interesuje šta je tamo, znači živo me interesuje šta je tamo, šta se tamo zapravo nalazi. Ukoliko ste vi viđali ovakve slične građevine i znate možda šta bi se trebalo nalaziti tamo, obavezno to dole u komentarima napišite, nemojte zaboraviti, molim vas. A mi idemo sad, Rocky, aj molim te, samo da stoji neka nagrada, nemoj me zezat, Bože, molim te, znači ajde. Okej, tu su znakovi i dalje, ali sad ne piše, znači, novi zadatak, nego piše nagrada, to je to, ljudi moji, nagrada je ovdje. Aj, molim te da je nešto dobro. Okej, vidimo tu dvije knjige, znači, ovo je neka enchantoman, mending, idemo, druže, idemo samo jako, samo hrabro, jaj, druže, zašto ja dobio ovu knjigu, jel moguće ovo? I tu je i ova knjiga, znači, od Misterioznog, kaže, nagrada broj 2, by Misteriozni original, ajde vidimo, Rocky, znači, šta je ovdje, šta piše, čestitam, uspješno si završio i drugi zadatak, ma to, Misteriozni legendo, s obzirom da je ovo bilo lagano, takva je i nagrada, ma druže, nagrada pišti, ljudi, vi dole u komentarima pišite da li sam možda mogao bolje proći. Ja mislim da nisam, do duše mogao sam realno da sam dobio neku elitricu. De Misteriozni Rocky, ako gledaš ovaj video, spremi elitru, znači neki zadatak za elitru, razumiješ, treba mi koči u glavi. Makar malo bolje razmislim i ne trebam, imam ja avion, buraz moj, znači imaš one avion. Uglavnom, ljudi moji, eto što ne dobi mending knjigicu, ovako, znači, ma ovako dobio Rocky, znači to je to, ješ čudna građevina, ne znam i dalje šta je, mene interesuje, volio bi da saznam, znači Misteriozni, ako mi možeš odgovor, bilo fino, barem mi odgovori nekom skrivenom porukom ili tako nešto, šta se tamo nalazi, razumiješ ti mene, da li ovo radi, ovo ne radi, joj Rocky, sad meni sve u glavi ona građevina. Aj joj buraz moj, da li da sad gradim, a ne mogu ja, ma hoću li ili neću? Gradit ovu vjetrenjaču, moj buraz, da, ma neću sad, uglavnom ljudi moji, ja ću ovdje sada stanim, vi mi dole u komentarima obavezno napišite da li želite da vidite u sljedećem videu možda šta se nalazi, ili da ja pokušam nekako saznat od brata Misterioznog, šta se nalazi u onoj tamo građevni, i to je to, Rocky moj, ne znam, sudić po svemu, za sad mi se ovaj Misteriozni čini kao normalan lik, razumiješ, okej lik, ne smijem loše ništa ni reći vezano za njeg, šuti, otkud znam buraz moj. Tako da ono, ukoliko otkrijem, ja ću vam dole u komentarima napisat, a ja ću sad ovdje da stanem. Iskreno se nadam da ste vi uživali ovom videu, ako jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe. To je to i veliki pozdrav, Šonta, vidimo se i čujemo, braćo moja, uskoro, poj, voli vas, braćo one, sve.